ustane se s puta! U davna vremena bejahu dva ratnika. Ubio bih za komad sušija baš sada. Uzmi nešto i sedi. Braća su se udaljila i novo doba je počelo. Srednje doba. Tata, da li stric Ted dolazi za Božić? Dušice, nekada se ljudi jednostavno udalje. All of my ring player, go watch, go chain player. Walk in the building, I own it. Street's dead, tako si mi nedostajao. To je moja devojčica. Ne možeš sve rešiti novcem. Možeš time. Nisi se nimalo promenio i dalje si velika beba. Evo je cucla. Jadan si. Stanjaj to od mene. Izvinite, moram da vas prekinem. Divan razgovor, ali obojica ste jadni. Ona govori. Mnogo. Ovo je porodični posao, a vi sad radite za mene, matorci! Baby Corp je razvio novu formulu koja pretvara odrasle u bebe na 48 sati! Hoćeš da ja budem beba ponovo? Da, to je ta čudna faza! Baby Corp nudi potpuno brisanje pamćenja nakon ovog iskustva. Pa, u čemu je problem? Zli genije koji uči decu da postanu veoma loše bebe. Mjau! Dobrodošli u Baby Revoluciju! Treba nam maska za ovaj tajni zadatak. Šta si mi to uradio? Ma stvarno, šta idemo na jedrenje? O ne! Ovo proleća. Hvala ti što me uvek štitiš. Ti si mi brat. Držimo se zajedno kao svaka porodica. Treba da požurimo pre nego što dejstvo formule prestane. Što? A baš si slatkiš u toj karate opremi. Ajao, ajao, ajao! Siguran sam da ovo novac neće rešiti. Baš tako? Mali šef, porodični biznis. Uskoro.